Šta ti je tebra? Dajte ljudima koji nisu uzeli pice, šta? Samo da znate da ću vam jebati mamu pice. Pičke smrdljive se grabe tu. Jebe mi usta i jebe. Stevke? Stevke, molim te jebote. Ovo nisam doživio u životu. Majke, sram, treba da nas bude sramota sve. Molim, vegetarijano, dva puta uzima za redom. Neko uzima dve pice, neko da nema nijedno. A gole me bre, kurac bre, više. Ja, Mina i Janjuš, nas je troje. Da. Ja vidite, evo vam, brate, ne. Svi po dve pice, mi imamo kurčinu. Po jednu imamo, bole na žoka, nek jedu sve. Pa video sam, evo im sve, evo. Foli, foli, foliranje do daske. Skiniš minku da te ljudi ljube. Maske. Sad jednu imamo, je Milica. Druže, ne seri.